o njemu, ali ovo nisam znao za B.B. Kinga. Ovo je vrlo pikanterije. Šalim se, naravno, nisam znao da je to počelo tako. Da, pa recimo početak B.B. Vrsta povezana sa Rider listom i povezana sa spiskom njihovih želja i nekim anegdotama, otprilike kao kralj kozerije, zaista, jer čovek ume to da priča, ima svaki put neki novi događaj i doživljaj da ja daju mi papirne maramice od smeha. Negde bih želeo, kao neki asistent domaćina, da iskoristi tu priliku, pa da negde predočiš otprilike od svih tih ljudi, taj ovim poslom. Jedan je bio koncert braće Teofilović na Kolačevom narodnom univerzitetu zajedno sa Miroslavom Tadićem kojem sam prisustvovao i uživao, a drugi je koncert Nigela Kennedy-a ponovo na Kolarcu i negde čini mi se da su to otprilike dva bitna punkta koja su negde zahtevima i ukusu Beograđana otprilike konvenirala na onaj najbolji pravi muzički način. I kolega neki način sarađivali ste na Čikagu. Đorđe ostaje, pošto smo i ovde do pola jedan noći. Da najavim. Izvolite. Pozorište Dado, Vlast in Srbija, slučajevi Koko Mladenović, nova predstava. Samo zato što je član pozorišta na Terazijama, nego zato što je izrastao u jednog zrelog i nas spaja i nikako razdvaja, a kao šlag svega to će on ispričati šta mu se dešavalo u 2013. Kažem, čast mi je zadovoljstvo što je pored Đorđa Milutinovića i Milan ovde sa nama i neka on dalje priča, ja ću biti tu sa strane. Beogradsku priču i nešto što se u Beogradu dugo nije znalo, a onda je to Vujki objavio, jesu njegove pesme. I Đorđe, ja pretpostavljam da ste vi bili jedan od ljudi koji su znali da on onako potajno u svojoj sobi piše neke lepe ljubavne pesme. Ne intima njegove autobiografije. Uglavnom su to neke autobiografske pesme. Je pesma koja će, nadam se, ugledati svetlost dana ili pozornice u varijanti koja do sad nije urađena. Ja to stalno pričam, ali uradit ću je. Tekst krska se ko sarma pred novu godinu. Ali jeste, uvek tako. Pesma se zove, ne zato što Aleksandar tu zove se, Ne volim te više. Gledala me ti priliku da vidite pre nego što smo čuli vesti. Viktor Savić nam se priključio i negde, Viktore, pre svega dobrodošao i lepe reči čusmo o tebi. Da, ja sam iznenađen. Žalim se. Kako se odnosiš ti prema savetima? Pa, zavisno. Oslavio je pobedu proti Širokog i otišao je, ali eto, taj zvezdaški manir je ostao, ali jedan od starosedelaca. Pa, negde je Vića bio, kažem, od onih ljudi, meni vrlo prijemčiv, negde kao mlad glumac koji je već tada imao dovoljno prerogativa da ga ja sagledam, da negde uživam u tome što on radi. Pokazalo se kao tačno. Jedna od vrlo lepih stvari, gledajući ga, kažem, u filmu Montevideo, sad ide ovaj taj drugi, odnosno treći nastavak, to bi on trebalo da kaže. Pošto on negde predodređen za mnoge stvari, bio je predodređen i za fudbal, ali negde se izgleda zadržao na glumi. Da, pa nisam imao... Odmota se ko tepih. Imao sam zadovoljstvo da mu saopštim da je dobio nagradu u Nišu, ali kako sam mu saopštio, ne znam da se on seća toga. Uglavnom, pozvao sam ga i rekao sam, lepa stvar kad se neko i u tom trenutku seti, ti imaš pola minuta da se zahvališ u direktnom prenosu, da se setio negde i toga. I negde onako, ja već dolazim u godine da sam osetljiv, da me neke stvari gađaju, tako da bih volao negde kad budem bio negde da i Milančetu predam neku nagradu, ali s druge strane, što kaže Kemfri, this is the beginning of a beautiful friendship. Negde njih nagrade tek čekaju jer su obojica vrlo kreativni, maštoviti i negde dragi ljudi, a nada sve kao što ume publika i da vidi, a nadam se da je videla, tako neformalni i jednostavni ljudi, što je vrlo bitno u ovom našem poslu kojim se bavim. Milanče, sad će. Ove televizije, dragi prijatelji Dragana Vujića Vujkita, i jedan od njih upravo ušao u studio i znaju se negde od prvih glumačkih koraka, Nenad Nenadović, dobrodošao. 780 miliona kvadrata. Ali ne, on je od tih ljudi koji zaista predano radi svoj posao i mislim da lanac iskrene i duševne iskrene koje imamo između sebe, negde sam ponosan i na njega zato što biti pedagog u glumi uopšte nije laka stvar. Jedan od velikih majstora gde i ne uradi sa njima, napravivši neke predstave, bio sam u tim nekim žirijima njegovim. Neko nešto kaže što je... Pa ne može kad si ti uzeo banku, ne može da srpskog glumišta i nekako ste svi tamo krenuli i evo i danas neki mladi glumci kreću tamo i onda dalje. Ovo je stvarno specifična buha.
Televizija Studio B, Ivana Vučićević. Dobro veče, dobrodošla. Bolje vas naša. Muzike, pa prva stvar koja padne, najlepši osmak studija B, Ivana Vučićević, mora doći ovde svakako. Hvala. Ovo sad će da pocrveni biti Nešo. Dobro, to je lepo. Nešo, jel tako? Jeste, i ja sam isto posle Vujke. Ima svoj najlepši osmak. Aleksandra ovde, Ivana tamo, Nešo je u buhi, ja sam. Više, da. Cipzer. Sada očekujemo od Ivane Vučićević.